Priča Milivoja Penezića od sinoć je veoma zanimljiva i zato je ponavljamo i danas. Naime, dve pune decenije, 80-godišnji Milivoje Penezić sa Bele zemlje kod Užica živi sa olovom od metka u glavi. Toliko je prošlo od kada mu je kolega iz osvete pucao u čelo. Danas živi bez tegoba i tvrdi da smrti nema bez sudnjega dana. Sjeća se Milivoja živo kako je tog marta pre 20 godina nastradao. Sukob s čovjekom koji ga je častio metkom počeo još pred Božić kad mu Milivoje kao kontrolor u autobusu nije dozvolio da unese prase. Posle još nekoliko susreta, čarki i sukoba, Milivoju je u glavu pucano 28. marta. Ja da sam znao, na primjer, da on pucao iz pravog pištolja, ja bi njega stigao da udavim. Jer ja nisam osjetio bol, ništa, nisam ovaj... Šta ste mislili? Pa šta ste mislili? Mislio sam, bili su neki plašljivci, razumeš, poslanici dole, rekao da je iz plašljivca onog pucao. Jedino je krv ukazivala na ranu, nije bilo boli, niti je jednog trenutka gubio svest. Posle nekoliko dana iz Užičke bolnice prebačen je za Beograd gde je operisan. Samo su mi izvadili ovu košuljicu, razumeš, i ovo, i rekli su da ne smiju dirati, da to može da traje dugo. Ovaj baš jedan umro je pre nekoliko godina, neki Crnogorac, mlađi je bio od mene, vidio je, pita, on došao da me obiđe, bio i on u kontroli, pita doktora, kaže, dokad on može živjeti, kaže, može još 50 godina, pa kaj to je mnogo, on ima 60, kaj to je mnogo, on je otišao, ima jedno 4-5 godina. Jedini problem koji je imao posle operacije je oduzimanje desne ruke i noge, ali to je prevazišao sam i od kuće jer je izašao na sopstvenu odgovornost. Ovaj kočoperni vitalni Zlatiborac snagom i inatom za desetak dana pobedio je trnjenje udovima, a pamet, kako tvrdi, nikada nije ni izgubio, niti je imao nekih drugih posljedica za ove dve decenije. Boljela me glava od rakije ranije, znaš. I sad imam to olovo u glavi i ne znam od čega će me zaboljeti. Da li od rakije, da li od... od toga. I pio sam po 15 kafa dolje na stanici kad siđem. U toku dana nisam pio rakiju. E, posle sam počeo piti i ne osjećam ni da me boli, ni ništa. Znači, glava vas ne boli? Ništa me ne boli uopšte. Čak ni od rakije? Ni od rakije me sad ne boli ništa. Posle proslave 20 godine od kada ima deo metka u malom mozgu, a drugi deo ispod čeone kosti, uskoro će napuniti i 80 godina života. Kaže, nema šta ne može da radi, ali nema ni preterane potrebe jer ima dobru penziju. Danas uživa uz unučiće i tvrdi da smrti nema bez sudnjega dana, ali da njegov sigurno nije zapisan metkom. Za Dnevnik Zapadne Srbije, Marija Vranić. Šta misliš ti, Gvozdene, o ovom gospodinu? Ne znam, neko kaže da ima toliko ljudi koji nemaju u glavi ništa. Možda je dobro imati bar i metak u glavi. Ali čovjek mi onako sasvim okej izgleda. Zamisli, metak u glavi nosi toliko godina. Pa dobro, nije baš ceo metak, to su neki detalje. A meni samo zanima da li može da prođe onu kontrolu na aerodromima, da li pišti kad prolazi onaj skener. Možda on ne ide nigde daleko iz Bele zemlje, možda jedino ako na ponikvama sad gore pa mu uvede u kontrolu neku, ali zaista je zanimljivo, ne samo metak, nego i to što se preziva Penezić, mora da je rod onih Penezića Krcuna, je li tako? Pa dobro, familija neka je. Oni su neustrašivi bili sami po sebi. Njima ne može ni metak ništa. Izgleda.